Dobar dan, divni ljudi. Kako je partnerstvo zaista nepresušna tema, ovaj video je takođe na temu partnerstva. Šta definiše zdravo partnerstvo? I da li je to bezuslovna ili ipak uslovna ljubav? U mojoj definiciji partnerstva, bezuslovna je u sledećem smislu. Bezuslovna je u smislu podrške, razumevanja, ali ne bezuslovna u bukvalnom smislu reči. Mislim da zdrava partnerska ljubav itekako postavlja uslove. Jer mi smo i duše i ega. Mi živimo u zajednici, imamo decu. Ne može biti bezuslovno. Ako imamo neki dogovor vezano za decu i meni je bitno da moj partner dođe baš u određeno vreme, kao što je njemu bitno da i ja dođem u određeno vreme, onda to više nije bezuslovno ponašanje, pa samim tim ni bezuslovna ljubav. Ja lično ne bih mogla da kažem, mogla bih da volim kao čoveka neku osobu bez obzira na njeno ponašanje. Ali ako bi se osoba ponašala tako da ne poštuje naše dogovore, vreme, da mi ne poklanja pažnju koju ja njemu poklanjam, to ne bi bio više moj partner. To ne bi bio čovjek s kojim bi ja delila život. I verujte mi da svi ljudi koji ostaju u partnerstvima u kojima se ne izražava poštovanje prema njima, ne uvažava se njihovo mišljenje, ni podaštavani su u svakom smislu. To su ljudi koji sebe ne poštuju, sebe ne vole i sebe ni podaštavaju. Naši partneri uvek su odraz naše podsvesti, naših jakih podsvesnih obrazaca. I sve to što vidite u partneru i što vam partner nudi, kako se on ophodi prema vama, je savršen odraz onoga što vi u dubini sebe nosite kao program. I zahvalite mu se. I ako imate partnera koji je loš prema vama, zahvalite mu se jer ste zahvaljujući njemu i tome što ste njega dobili u životu, shvatili koji obrazac vi nosite i na čemu hitno treba da poradite kod sebe. Dakle, ne da menjate tu osobu, već da vidite šta je to kod vas i da radite na tome u sebi. Ukoliko nosite jake obrazce straha, dobijat ćete partnere koje vas plaše. Ukoliko niste rešili neki odnos sa roditeljima gde ste imali neku frustrirajuću situaciju, dobit ćete isto to kroz partnerstvo. Pa ćete možda završiti to partnerstvo, ali ćete ga dobiti kroz sledeće. Sve što nosite kao nerešen obrazac, ponavljat će vam se. A kako su partneri neko s kim delite najviše vremena pored vaše dece i pored okruženja na poslu, najveća verovatnoća da ćete kroz partnera upravo dobiti sve obrasce koje niste prevazišli. Zato iskoristite to i radite na sebi. I ukoliko imate pravog partnera, on će pozitivno odgovoriti na to, pa ćete i vi korigovati neke njegove osobine i rašćete zajedno. Ukoliko to nije slučaj da vaš partner odreaguje pozitivno, zahvalite mu se. On ne ostaje u vašem životu, ali je bio dobra lekcija. A vi pre ulaska u sledeće partnerstvo poradite na toj lekciji koju ste dobili od prethodnog partnera, iščistite taj program, osvestite šta to nosite i menjanjem uverenja menjajte tu situaciju. Jer ćete doći onda na bar neutralizaciju te vibracije koje nosite i moći ćete s te polazne osnove da prizovete u svoj život novog partnera s kojim nećete imati te obrasce, već ćete krenuti da gradite život sa boljih osnova, sa bolje vibracione tačke privlačenja. Pa ćete imati i bolje rezultate. Veću trajnost i veće uživanje u vezi. To je jako bitna stvar. Dakle, bez obzira na to što pravo partnerstvo po meni nije bezuslovno, već ima svoje određene uslove koji se poštuju da bi se ispoštovala moja ličnost. Takođe, moj partner ima svoje uslove koji su mu neophodni da bi ja poštovala, a da je time ispoštovana njegova ličnost. I to je po meni sasvim zdravo i sasvim okej. Ono što je jako bitno, bez obzira na ovu bezuslovnost, je dati slobodu na poljima na kojima je sloboda neophodna.
sloboda izbora zanimanja, sloboda sa kim će vaš partner da se druži, sloboda da izađe, sloboda da iskusi druženje, a da niste svaki put baš vi u njegovom društvu. Sloboda da ode negde da bude sam neko vreme. Da prosto samo meditira, uživa. Tu vrstu slobode nikada nemojte zakinuti partneru. Zašto? Zato što u zdravom partnerstvu oba partnera zaslužuju tu slobodu. A drugo, iz najsebičnijih mogućih pobuda. Zbog vas. Zašto? Zato što ako vi imate ptičicu koju držite u kavezu, ta ptičica će se ponašati po vašim pravilima. Ali vi nikada nećete saznati kakva je ona zapravo, kakva je ona u svom prirodnom okruženju, kakva je ona na slobodi, kako ona leti. Zato dozvolite svom partneru da bude ono što jeste. Jer vi ne želite da je on sa vama samo zato što se boji vaših uslova i vi ste mu ih nametnuli. Već želite da vidite ko je zapravo on. Iako i onda ostane sa vama, to je prava stvar. Isto važi u obrnutom smeru. Mnogi ljudi se kaže, bojim se da ga pustim, da bude to što jeste, jer ja znam da će on otići. Ali neka ode, pa i bolje je da ode. Zar nije bolje da istinu o nekome, o nečijoj prirodi ličnosti saznate pre, pa da vi imate svoj neki novi život, nego da ceo život živite u iluziji. Da ceo život nekog držite zarobljenim. Samo da bi on bio vaš, a on zapravo nije vaš. Dakle, dajte slobodu, pustite da neko bude ono ko jeste, a kada i takav sa tim ko jeste ostane sa vama i vi ko jeste ostanete s njim, to je to pravo i dugotrajno partnerstvo. Dragi moji, uživajte u vašim ljubavima, partnerstvima sa slobodom u njima. Ljubim vas i do nekog narednog videa veliki pozdrav od mene.